Znate da su već Rusi objavili da su pronašli biorobote u njihovim velikim tvrđavama koje su zaposedali još i prošle godine i sada u Avdejevki. Bilo je takvih biorobota i u Iraku koji su bili zarobljeni, no međutim o tome se ćuti još uvek pa se ne zna. Međutim, ja za biorobote znam nekih 30 do 40 godina. Ne da postoje, već da su bili završeni eksperimenti i da su već bili skoro u potpunosti za upotrebu. Naravno da je to ta specijalna vojska Zapada, tu ih je najviše, ali zapitajte se i sami u rukama ovih samozvanih ludaka koji su sebe proglasili vlasnicima ovih planete, šta sve možemo očekivati od veštačke inteligencije koja je za sada i ipak u njihovim rukama. Oni su ti kojima trebaju roboti, ne mi ljudi. Priča o ovakvom razvoju biorobotike nije ljudska priča. Jedno je robotika u službi ljudi, a drugo je biorobotika i svakako želim da kažem da sam zaista ogorčena, ali vratit ću se već još na tu temu. Ali ono što želim reći za kraj ove teme, i sada, ovo će možda biti iznenađenje za mnoge, dubokom državom upravljaju tri premoćna svetska superkompjutera. Oni im prave programe za vladanje. Oni su im napravili i agende i sve ostalo. Tako da ne možemo očekivati ništa dobro. Ako oni ostanu, onda će oni koji ostanu svakako morati biti zombirani. Da, pa nekog bi možda čudilo, a mene i ne čudi ovo što ste rekli sada, zato što ja mislim da ljudski um nije ni sposoban da napravi ove tako sitne čipove unutra i sve ovo što se tako brzo okreće i tako lepo funkcioniše. Kad bi sad bio potop, hoće li to čovek izmisliti tek tako, ne bih baš rekao, Koliko puta sam ja u videima rekla da je tehnologija skoro 100 godina ispred nas, ali to je skrivena tehnologija koja se još ne nudi čovečanstvu. Tako da se zna odakle, ko hoće i želi da zna. Idemo na drugo pitanje, da ne Da, bude sve mračno. pomenu smo zombirane ljude, a mlađe generacije, gde se već vidi to da nema empatije, nema emocije, hladni, izgubili smisao života. Kakva budućnost dolazi kada oni odrastu i oni dođu na, ajde da kažemo, te neke političke funkcije gde mogu da upravljaju društvom, jel? Po meni, odgovor na ovo pitanje zavisi prvenstveno od toga šta će se dogoditi na zemlji u ovim narednim godinama. A možda će rešenje doći vrlo skoro. Naravno, današnje mlade generacije su, kako bismo rekli, sa onom famoznom rečenicom iz Ivkove slave, načisto pogubljene. Nije ni čudo. Oni prvo ne znaju ko su, ne znaju od koga potiču, nemaju istinsko znanje koje im se prenosilo generacijama i upravo bez takve istorije, takvog znanja, takve genetske predispozicije pripadanja svom rodu, oni zaista ne znam kako mogu da pripadaju i toj državi. Samo oni koji znaju da pripadaju svom rodu, oni mogu da cene i vole i svoju državu. To je odgovor kakvi bi bili, nikakvi, kako im neko diktira. Zašto sada se mladi forsiraju u politici? Upravo zato što ne znaju mnogo. Ono što me još više iznenađuje, odnosno ne iznenađuje, ali što me
rastužuje, bolje mogu tako reći, jeste to da od ove godine, pogotovo od jeseni u Srbiju, dolaze strani školski program. I o tome sam govorila u mojim videima. I bojim se da će za 10 godina Srbi verovatno postati neki Rimljani, bit će neki delovi Rimskog carstva koje praktično nikada nije ni postojalo. Oni koji čitaju moje knjige to znaju. Postojalo je jedino istočno carstvo, ali nije bilo rimsko, nego je bilo pravoslavno istočno carstvo sa sedištem u Konstantinopolju. Naravno, svo ovo ne pričam tek tako, jer i tekako se u poslednje vreme počinju širiti priča o tom nekom istočnom rimskom carstvu, o pripadanju tom carstvu, a sve to pričaju te prodate akademske duše jezuitima i Vatikanu koji forsiraju ovakvo znanje Srbima. A naravno, u tome se zna ko su njihovi pomagači, da ne bih baš direktno govorila, reći ću siva pod rasa, koja je u poslednje vreme potpomognuta, prosto se utrkuju ko će sebe da proglasi cincarom. Zatim, ja ću reći i ostale izdajice roda svog. Sada se deci otimaju i roditelji. Otima im se porodica koja je do sada bila jezgro vaspitanja. Tu odajem zaista počast Putinu koji je ovo zaista i te kako shvatio kao prioritet u Rusiji i ulaže mnogo u obnovu porodice kao jezgra vaspitanja. Zatim u raznim školama, a kasnije u raznim institucijama, naravno da se omladini, možemo slobodno reći, ispiraju mozgovi u željenom pravcu. Sve su to programi koje smo prošli i mi, a oni prolaze sada na jedan potpuno beskrupulozniji način.